U rubrici Ljudi od stila, moj današnji gost je gospodin Konstantin Kostijukov, jedan od najpoznatijih beogradskih baletana, nekadašnji direktor baleta i zasigurno jedan od najboljih pedagoga kada je ova umetnička disciplina u pitanju. Tu je da nam priča o stilu, ali i da nam priča o baletskoj školi, prvoj velikoj privatnoj baletskoj školi koju će držati sa svojim suprugom Duškom Dragićevićem. Mnogo je razloga da danas bude baš on gospodin od stila. Meni se čini tako da je prva stvar koja treba da bude u stilu, to je treba krenuti od vaspitanja. Znači, pre svega to je treba da bude vaspitanje unutrašnje. Zato što je ovaj spoljašnji stil koji se zove kao šminka, ja mislim da on brzo nestane ili 80% da kažem ljudi će da otkrije da je to samo šminkanje stil. Mislim da čeka stilo pre svega da ima vaspitanja, kulturu, i što nažalost mogu da kažem da meni se čini da u današnje vreme to je veliki deficit. Jako bitno da čovjek posle tog vaspitanja i kulture izradi svoj ukus i kakav to je treba da bude ukus. Ja dalje tvrdim što se tiče meni, Narodno pozorište, pravo mjesto da izgradiš ukus. Mislim da je mlada generacija greše. Mislim da uvijek je privlačnije kad je bude tajanstvenost nego kad bude neke efektne momente na tebi. Vi imate i sjaj u očima i nemate bore i verovatno se mnogi pitaju kako to? Kako ste sebe doveli do te tačke da zamrznete godine? Pa znate što, najverovatnije treba da zahvalim mami i tati. Ovo i drugo, verovatno neki način, možda verovatno i utiče na neki način i naša profesija i naše zanimanja i celi režim, u principu kako mi živimo, verovatno i u principu kad se nalaziš u nečem lepom, jako teško da budeš ružan. A naša profesija je jako lepa svakog dana i onda to uvijek će da bude na licu. Znači to. Barbara Streisand, Glenn Close, Meryl Streep, mislim, to su ljudi neki koji pre svega imaju veliki unutrašnji svet i onda verovatno za to, za mene sad. Meni negde možda manje znači stil vizualne i spoljašnje nego unutrašnje. Možda zato što verovatno sve ljudi koji su u umetnosti, da li je to glumac, baletski ili muzičar, verovatno za to nije mnogo bitnije što koji kapacitet unutra u čovjeku nego spolja. Ovo je jedan divan prostor kojih ima jako malo grada u Beogradu. To je Guarnerius gospodina Jovana Kolundži koji jako puno uradio i da taj prostor opet zadiši i zaživi i da ima svoju atmosferu kako je to vjerojatno i bilo kad je davno ova zgrada se izgradila. Ovih dana će da se zaživi ovde baletski studio, Duški Dragićević, prima balerine i moj. I mi polako ćemo da krenemo da svo svoje znanje, umeće i iskustvo, naš zanat, da prenesemo na mlade talante, koje već ne moram da govorim, znamo da imamo jako puno talentljive ove dece i uopšte da smo jedno talentljivo podneblje. Naš studio prima decu od 4. godine, gde bi mi normalno njima otvorili svu lepotu igri. Starija grupa od 7. godine gde bi već malo više se bavili predispozicijom i već malo onim što treba da ima deca za upis u baletsku školu. I imamo master klasovi za bilo koji razred u baletske škole da malo detaljnije ili malo, što bi se reklo, dublje objasnimo metodiku ili da kažemo tog razreda ili da kažemo ovako na neki način, zato što Duška i ja, mi smo ruski đaci i školu na ruskom baletu i ja smatram da je to i dalje najbolje što se reklo za osnova za balet i za dalje za bilo koju igru. To je na deci da li da odluče kojim pravcem će da krene u igri.
i da otvorimo te male tajne već koji postoju i zbog škole i zbog znanja koje imamo, a i zbog ličnog iskustva. Upis nama je 26., 27. i 28. septembra, ponedeljak, utorak i sreda, od 19. do 21. Onda tamo ćemo da i formiramo te časovi i dobrodošli.